oseti pljusak dobrih nota. Ma šta ti više treba od života? O, da. Radio Kiss FM. Malo sumiramo utiske iz 2014. godine. Jedan od nama onako bitnih događaja jeste kad smo jednog divnog jutra probudili Nikoliju, to je bilo negde oko 2 popodne, probudili smo Nikoliju da bi je pitali sledeće. Nikolija, danas si glavna zvezda na svim portalima, o čemu se radi? Nisam u toku, obavesti me. Tetovirala si međunožje, tako tvrdi svet.rs. Aha, pa još pre 6 godina, ali drago mi je da su svi u toku. Nikolija, Nego mi se desilo da je Bodi otkrio te delove. Nikolija, srećna ti Nova godina, veliki pozdrav od radija Kiss FM. Srećna i vama i svim slušalcima Kiss FM-a. Ćao. Tako je zvučalo naše buđenje Nikolije Jovanović, jedan veliki pozdrav za nju, naravno ako čuje u ovom trenutku. Inače, jedan tabloid, odnosno jedan tabloid na portalu, tako da kažemo, je otkrio da navodno njena tetovaža na međunožju sa sve pištoljem znači sve teče, tako da smo u dilemi da li kod Nikolije sve teče ili sve puca kada je međunožje u pitanju, a nas je jednom prilikom zanimalo i kada će Nikolija da se obnaži, odnosno da se slika gola za neki muški magazin. Moguće, ali ne još i definitivno ne potpuno gola. Možda, ali kad kažem ne još, to ne u narednih 20 godina, možda kad me udari neka kriza onih ženskih srednjih godina kad kapiram da možda više neću biti tako dobro život, onda kao dajte slikamo još jedan put. Znate onu, gledaj majku, biraj ćerku, kakva je majka bila, Nikolije, nije daleko otišla od majke, evo i nje. Dobar dan ili dobro večer svim slušalcima Kiss FM-a, ja sam Vesna Zmijanac i želim da vam čestitam Novu godinu, da u njoj budete zdravi i radosni, a sve ostalo će doći sa mnom. Ljubi vas Vesna Zmijanac. Ljubimo i mi Vesnu Zmijanac. Za 4 sekunde njen veliki hit u etru radija Kiss FM. Radio Kiss